Marija, dobro jutro tebi i svim našim gledalcima. Mi smo u konaku malo griste, napolju rominja kiša, pa smo eto prinuđeni da uđemo u zatvoreni prostor. Nekoliko tema ovog jutra i od one najaktuelnije što je pala kuća Bela Mačka, ali i o projektima koji Muzej Ponišavlja realizuje, o rekonstrukciji, odnosno o dogradnji ovih novih prostorija, sve su to teme o kojima ćemo pričati sa direktorom Sašom Ivanovićem. Hvala što govorite za televiziju Pirot. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Da krenemo od ipak onog uređenja prostorija na ulazu u ovo dvorište, vidim da je trenutni zastoj, kada očekujete nastavak radova? Pa tako, mi smo u toku prošle godine trebali da završimo te radove, takozvanu drugu fazu. Zbog korone je odložena bila i sama javna nabavka i početak radova, kasnimo se sa početkom, nakon toga smo imali dodatnih problema oko papirologija, odnosno menjanje dela projekta vezano za hidransku mrežu i nažalost je samo deo radova izveden, jedan deo radova nije. Ja očekujem da nakon skupštine se potvrde sredstva, nakon skupštine grada se potvrde sredstva da se opet donese odluka za nastavak izgradnje i da nadam se konačno u toku ove godine da radovi krenu negde na proleće i da konačno ove godine se da radovi budu gotovi u potpunosti, jer osim korone i ovo nezavršetak radova dosta utiče na rad muzeja. Kažem u lošem smislu. Već godinama, 7 godina ako se ja ne varam uzastopno ili 9, stalno prolazite na tim projektima Ministarstva kulture. Ove godine takođe interesantni projekti, šta je ono što ste predstavili na konkursu? Tako, Muzej Ponišavlja 9 godina za redom prolazi bar sa jednim projektom, nekad i sa 2 ili sa 3, i ove godine i Ministarstvo kulture je raspisalo konkurs za muzeje. Konkurs je završen 4. februara, znači pre 6 dana. Muzej Ponišavlja konkurisao ove godine sa 3 projekta. Prvi projekat se radi o kući Bela Mačka, znači, evo, on je baš danas interesantan na priču o tome. Naime, znamo da će kuća Bele Mačke biti srušena, da se vrši rekonstrukcija, ali ekipa kustosa iz muzeja u toku leta obišla kuću pre nego što bude srušena i bukvalno na samom smetlištu je našla dosta vredne papirologije. Naš kustos Mila Panajotović je sve to skupila, ima papir i na staroturskom, osmanskom jeziku i rodila se ideja da od nečega što bi bilo bačeno i zaboravljeno se napravi knjiga. Ta kuća je nažalost sada u dosta lošem stanju, ali ima i ona svoju vrednost, svoju lepotu kao i ova. I mi koje pamtimo iz ranih perioda, ali će doći nove generacije koje će pamtiti samo najvjerovatnije po ovoj knjizi. Drugi projekat isto nastoji iz praktične potrebe koja je bila prošle godine, naime zbog koronavirusa, mnoge izložbe su otkazane i kod nas je rodila ideja da nabavimo opremu da bi bile izložbe na takozvanom otvorenom. Nama to odgovara, muzej ima svoje dvorište, imamo prostor u tvrđavi i to je projekat za nabavku opreme za izložbu na otvorenom. Autor tog projekta je Nenad Jovanović, a treći projekat je zajednički, autori su Aleksandar Repičić, etnolog, i arheolog Milica Ilić, i njihova ideja je u stvari zaštite odnosno istraživanje na terenu radi zaštite nematerijalnog kulturnog nasljeđa, da zabeleže toponime, topografiju, neke priče, tako da smo gledali da iz svih segmenata pokrijemo ono što muzej ima od kadra. E sad vidjet ćemo, kažem, do sada nije bilo ono što smo dobili sredstvo, uvek smo opravdali, uvek smo završili projekte kako treba, a vidjet ćemo ove godine. Kada očekujete da se objave rezultati? Po rezultati, ja očekujem u prilu, obično je bilo
do aprila sve i od maja mjeseca do kraja godine ide realizacija projekta, tako je bilo ranije godine, vidjet ćemo, nadam se da i sad neće biti nekih većih izmjena, jer stiže dosta projekta, komisija pregleda dok donese odluku, pravo na žalbu i tako dalje, ali sve do kraja aprila obično bude gotovo i već od maja mjeseca može da se krene sa realizacijom tih projekata, oni koji dobiju sredstva. Moram da se vratim ovde na kuću Ela Mačka, znate kako je na društvenim mrežama, odmah krene priča, eto čekali su da padne, pa će onda da rekonstruišu, sam i to što kažete da je Mila Panajotović već istraživala, koliko ste vi svoj deo posla odradili, ne ide to tek tako, rekonstrukcija, pa, pretpostavljam da su i ogromna sredstva. Evo ovako, grad Pirot je odvojio sredstva za izradu novog projekta. Naime, ljudi iz zavoda su dolazili, snimili situaciju, imaju sve, doneli su odluku da rekonstrukcija zbog ovakvog stanja kuće nije moguća i u toku izrada projekta od strane zavoda. Što se tiče ovog juče što se desilo, ja sam upoznan sa tim. Ekipa iz muzeja otišla da kažem snimi situaciju, napravili smo fotografije, čuo sam se sa direktorom komunalca, komunalac je dobio, da kažem, usmeni nalog da ukloni ono što je palo, kažu da ja nisam bio na licu mesta, ali i video sam slike, nije prijatno u najmanju ruku da sav materijal koji će biti uklonjen neće ići na deponiju, već na depo komunalca, deo tog materijala će morati da se upotrebi u rekonstrukciji. Od jutra se posla dopis izvaničan ljudima u zavodu, čuo sam se sa direktorkom zavoda, sa glavnim projektantom, očekujem u toku dana da i oni dođu, da oni daju svoje stručno mišljenje, tako da jeste, i policija je bila regulisala je, sve ono što je da kažem bilo u našoj moći, smo uradili i mi kao muzej, komunalac i policija, zavod dolazi, ono je dogovor najverovatnije danas da snimi situaciju, bit će uklonjeno, vidjet ćemo šta oni stručno kažu, ja u ovom trenutku ne mogu da kažem, ali baš i zbog toga. To je postalo opasnost i za naše sugrađane, osim onog što naružuje. Ljudi koji su trebali prepoznali su to, ta zgrada će da ode, da kažem, u istoriju, ali će da se napravi isto kakva je bila, samo od drugog materijala, i plan je da tu bude još jedan muzej, najvjerovatniji muzej ćelimarstva ili pretežno sa muzejem ćelimarstva, tako da jeste loša situacija, ali niko nije ostao da ne reaguje na to, sve ono što smo mogli i stručno i ljudi na terenu i komunalac i policija i mi smo izreagovali. Sad vidjet ćemo u toku dana dalje šta će da bude. Naravno, drago mi je da ste ovo rekli, jer uvek nekako nostalgični vezujemo se za neke, eto, stare objekte, stare zgrade. Kad smo već tu, odmah je bilo i pod naslova briga, nebriga o kulturnom nasleđu, vidimo da je taj deo posla odrađen, može i to da bude tema, šta je sa konkursom, očekivali smo negde da se završi galerija, ali eto kažete da će to teško ići, to neće uticati na konkurs. Pa evo, konkurs traje, odnosno dostava fotografije do 15. februara, ovo je nažalost loša tema, ali je tema koju ljudi mogu da iskoriste i da pošalju. Izložbe neće biti iz najmanje dva razloga. Jedan je korona, drugi je zato što naša galerija nije u funkciji. Oni su jeste sredili, ali ne sve. Galerija je 90% sredljena, ali nije sve. Ali će zbog toga biti katalog i ta izložba najboljih fotografija će biti na našoj internet stranici. Biće i dodeljene nagrade za tri najbolje fotografije, možda i, mi uvek kažemo minimum tri, tako i bude, obično dodeljamo i neku nagradu viši, jer postoje nekad fotografije kad i sam žiri i u nedoumici koga da odbije, koga da nagradi, pa se nekad dodeli veći broj nagrada. Ima veliki broj pristalih radova, ja mislim da ove godine će biti rekordan,
kažem, sve tu manifestaciju nismo hteli ni po koju cenu da ukinemo, ali je u nekom, kao i dosta drugih stvari, modifikujemo način na koji radimo zbog ove situacije, ali manifestacija je morala da se održi i održana je. I ja mislim da ta manifestacija ima svog efekta, ima svog smisla i nekad ima dobrih stvari, ima i loših. Sve ono što ljudi vide treba da zabeleže kamerom, aparatima, telefonima, tako da neka bude. Ako neko ne kaže da je nešto loše, nikad nećemo ni znati da je nešto loše. Ali ima i dobrih stvari, ono što je dobro treba da se pohvali. Tako je, zaista konkurs vredan pažnje u životu, tako i crno i belo. I samo za kraj, ovde mnogo pirotskih ćilima, okruženi smo njime, za kraj projekat prekogranične saradnje i tu je korona omela stvari, ali ste u kontaktu, ne odustaje se naravno od toga. Konkurs prekogranične saradnje, muzej Ponišavlje je dobio taj projekat zajedno sa istorijskim muzejem iz Čiprovaca. Čiprovci i Pirot su dva najpoznatije mjesta po ćilimu. Tu i biznis fakultet iz Botevgrada kao vodeći partner. Ide dosta otežano, mi nismo imali ni jedan direktan susret, jednom smo se spremali, mi gore da odemo, usledila je zabrana, oni ovde, imamo te video susrete, par jedan nedeljno, non stop smo u kontaktu, ide projekat, kažem, ono što možemo radimo, ono što ne odlažemo, pišemo redovno izveštaje, znaju i ljudi i iz Niša, i iz Sofije da je otežano, i oni su s nama na vezi, nije samo ta neka predavanja, neki susreti što su trebali da budu, su nažalost odloženi, ali neke druge kao što je radionica izrade ćilima ili kod njih gore isto to ide. Znači, deo projekta ide, a deo projekta za sada je zvanično odložen, da li će do kraja projekta ili da se produži pa da budu sve radnje izvršene, ili ono što je, što smo i mi i oni u mogućnosti da uradimo, uradimo, ono što nismo u izveštaju, kažem, upoznati su svi, nema nekih onako problema, ali ima to što ne možemo da komuniciramo sa njima, već samo preko videolinka. Dobro. To je realnost. Eto, nadamo se da će ova vakcinacija nastaviti u onom dobrom smeru u našoj zemlji, da će sve više turista ponovo nagrnuti ovde, inače muzej radi, eto čujem i u subotu i sve to ide normalno, jedino će se pauzirati na državni praznik. Toliko, Marija, za ovo jutro iz muzeja Ponišavlja.